Helen Doran kompanija je već 34 godine posvećena ranom razvoju dece. U Srbiji ova franšiza za učenje engleskog jezika uspešno funkcioniše već 20 godina, a tim povodom u našu zemlju je došla osnivač i idejni tvorac metodologije, gospođa Helen Doran. Takođe, održana je i godišnja konferencija Helen Doran predavača 2019. u hotelu Radisson u Beogradu, na kojoj su učestvovale kolege iz Bosne, Hrvatske i Bugarske. Helen Doran otkriva u kojoj meri je napredak nauke i tehnologije uticao na razvoj ovog edukativnog sistema. Mi podučavamo decu od 3 meseca do 19 godina i naša metodologija je ista kao što je uvek bila, ali smo tokom godina dodali animaciju za decu od 3 do 8 godina. Svaka godina nam je animirana. Dakle, to nije umesto metodologije ponovljenog pozadinskog slušanja kod kuće, već je dodatak. Oni mogu gledati i video snimke koji im oživljavaju to slušanje kod kuće. Dakle, dodali smo dosta animacije, takođe smo dodali i Games klub, tu spada i Kangi klub, to su interaktivne igre. To podrazumeva besplatan sadržaj na internetu, ali naši đaci dobijaju dodatne igre koje mogu da igraju i koje im pomažu da uče gradivo. Imamo i puno aplikacija. Postoji i aplikacija koja se zove Helen Doran Read, koju može preuzeti bilo ko želi da nauči svoju decu da čitaju od nule pa sve do prilično dobrog nivoa čitanja. Danas po Helen Doran metodi deca uče engleski jezik u čak 37 zemalja sveta. Uvek smo naše nastavne materijale poboljšavali i nadograđivali. Sada vidimo da današnja deca možda imaju šira interesovanja zato što se i svet promenio. Imamo kurs koji se zove Alpha Boat, koji u Srbiju dolazi sledeće godine. Uzeli smo u obzir da naši 7-godišnjaci i 8-godišnjaci žive u svetu digitalnih telefona. U svetu gde moraju biti oprezni da se interneta ne preuzimaju stvari koje ne bi trebalo. Sve to smo uzeli u obzir i uklopili kao deo obrazovanja u našim programima. Iako se metodologija nastave promenila, usled novih naučnih saznanja o ranom razvoju dece i okruženje je nekada bilo drugačije. Ideja učenja kroz pokret, zvuke, kreativne aktivnosti i igru, koja je bila karakteristična za Helen Doran metodu još od početka, tek je u skorije vreme priznata. Mi smo uvek tako i radili, mi smo multisenzorni, a to znači da stvari radimo na mnogo različitih načina, dodirom, pokretom, slušanjem, gledanjem, mirisanjem. Mi smo multisenzorni kako bi stigli do mozga, kroz čula ne postoji drugi put do mozga. A kada stvari radimo na mnogo različitih načina, to znači da informacije idu u dugotrajno pamćenje. Takođe, sada znamo da je fina motorika najvažniji faktor u razvoju mozga, osim učenja drugog jezika. To je nešto na čemu smo oduvek radili i na čemu još uvek radimo. I srećna sam da vidim iz obrazovne neuronauke danas da ruke zaista utiču na mozak u velikoj meri. Postoji veliki deo mozga koji je posvećen motorici i finoj motorici. Dakle, ne mislim da su nova saznanja previše uticala na nas. Samo nam je odato priznanje. A mi se osjećamo divno, da znamo da smo radili sve kako treba i da znamo naučno gledište iza svega toga što radimo. Gospođa Helen Doran je za kraj otkrila na čemu trenutno radi i kakvi su planovi za budućnost. Radim na osnovnim školama zato što u mnogim zemljama imamo naše vrtiće. Nikada nisam želela da radim osnovne škole, ali imamo ekskluzivne vrtiće zato što imaju jedinstvene programe. Oni ubrzavaju razvoj deteta ili bih čak rekla da ubrzavaju razvoj mozga. Naravno, naša metodologija u nekim zemljama kao što je Južna Koreja uključuje visok nivo čitanja i pisanja. Zaista je neverovatno šta oni rade, ali takođe imamo jedinstven program za prirodne nauke, za matematiku. U različitim zemljama imamo i franšizere za matematiku, uključujući i Poljsku. Tamo imamo baš veliku Math Riders franšizu. Sve to je deo Helen Doran edukativne grupe. Vrtić ima program koji se zove Ready, Steady, Move. To je dakle program za kretanje, fitness.
Takođe, imamo i Multimusic koji je višejezični program, 4-godišnji plan nastave, 7 različitih jezika i pesme na 7 različitih jezika i rad između njih. Imamo mnogo posebnih programa, a sve se radi na zabavan način. Deca to obožavaju. Zdravstveni programi takođe, nutritivni programi. Kada deca završe sa tim, roditelji pitaju i šta sad? Možda je internacionalna škola, ali to nije u istom duhu. Mi želimo Helen Doron školu i ja sam rekla, snaći će se oni, spremni su za školu, spremni su za svet. Ali roditelji se i dalje raspituju o tome, tako da smo počeli sa istraživanjem i nadamo se da ćemo početi sa radom u sledeći godinu, 2. Tako da, to je naš sledeći korak. Ali takođe želimo i da odemo u Sjedinjene Američke Države sa različitim franšizama. Ima toliko posla. Veoma je uzbudljivo. Preko 30.000 dece do sada je pohađalo Helen Doron škole u Srbiji, a detaljnije informacije o kursevima mogu se pronaći na sajtu helendoron.rs. Pizza? Yes. Very good.